krajnje skromna i pre svega jednolična ponuda domaćih mlečnih proizvoda koja je dominirala našim tržištem, poslednjih godina polako, ali sigurno se bogati i nekim ukusima koji su po pravilu bili rezervisani za sireve koji su stizali sa drugih meridijana. Da tako ne mora da bude, uverili smo se nedavno u jednom malom, ali efikasnom pogonu za proizvodnju sira, ne u Italiji, Holandiji, Švajcarskoj, niti u Francuskoj, već u Posarskom Metkoviću, selu pokraj Šapca, mesto gde nastaje Belgrader. Ovaj sir je napravljen po uzoru na holandske sireve i na ideju sam došao jednostavno jer sam jedan deo svog života proveo u Holandiji i zaljubio sam te njihove sireve i njihovo majstorstvo. I u jednom trenutku je bila situacija da sam hteo u Srbiji da kupim neki dobar sir, to je u vreme onih sankcija. I, nažalost, nije bilo dobrog sira, onda sam pomislio pa mogu i ja da pravim tako nešto. I baš tako je počelo. Uz proverenu recepturu holandskih majstora koji su nesebično delili svoje znanje, sve je delovalo kao lak posao. Međutim, praksa i mnogo litera prosutog mleka pokazali su sasvim suprotno. Nama je trebalo ovde bukvalno par godina eksperimentisanja da mi uspemo da savladamo tehnologiju, ali to je opet bilo na nivou pravljenja sira u nekim, da kažem, manjim obimima, manjim količinama. A tek kasnije, znači pre godinu i po dana kad sam krenuo da se 100% bavim ovim poslom, kad sam uložio sve svoje vreme u izgradnju ove priče, skapirao sam da ne znam ni pola od onoga što treba. Učili smo, učili, vežbali, grešili mnogo i na kraju smo ipak uspeli da dobijemo neki sir koji se ljudima sviđa. To je ono najbitnije, ne govorim o tome da je najbolji ili najgori, jednostavno je ono najbitnije da se ljudima sviđa. A osnovni preduslov za vrhunski konačni proizvod je dobra sirovina. Da nam takva je nemanjka, poznato je. Ali neke loše navike farmera i nesavesno ponašanje prete da naruše kvalitet domaćeg mleka. Problem je veliki higijena i zaista se trudimo sa farmerima sa kojima sarađujemo da dignemo nivo higijene i nadam se da ćemo moći da se pozabavimo i ishranom krava, tako da na kraju kompletan kvalitet mleka raste. Ali je pre svega potrebno da se ljudi motivišu dobrom cenom mleka i onda oni hoće da se potrude da odrade posao što se tiče higijene i bolje brige o kravama. Mali, ali uigran tim 6 dana nedeljno vredno radi. I sada, kao i svakog jutra, kreće proizvodni proces, magija za sve ljubitelje sira. Količina mleka je 500 litara na dnevnom nivou, radman sira je 10%, znači mi dobijamo nekih 50 kg sira na dnevnom nivou. Mleko nam stiže svako jutro, odmah posle muže krećemo sa proizvodnjom sira. Tako da ne čekamo nekoliko dana mleko, ne stoji, ne lagerujemo mleko, nego dnevna muža ide odmah u proizvodnju. Nakon pasterizacije, dodavanja startnih kultura, boje, kalcijum klorida i sirila, stvari se u ovoj manufakturi zahuktavaju i poprimaju konačnu formu. Nakon što smo završili sam proces predpresovanja sirne mase, prikupili smo sir koji smo stavili u kalupe i on je otišao sada na presovanje. Presovanje se vrši od 4 do 6 sati u zavisnosti od veličine samog sira. Nakon samog procesa presovanja sir ide u salamuru na dalje salamurenje, to jest na soljenje. Nakon toga sirevi se vade iz salamure, idu u podrum gde se odvija proces zrenja sira. Ovde se odvija završna faza u proizvodnji našeg sira, to jest zrenje samog sira. Ono traje minimum 3 meseca, ali naš sir može se konzumirati nakon mesec i po dana. Tada je još blag i naziva se još baby gouda. Kada sir sam dođe u podrum, svakodnevno moramo da ga okrećemo. Potom vrši se premazivanje da ne bi došlo do preteranog isušivanja samog sira. Na kraju, kada se završi sam proces zrenja sira, vrši se brendiranje sira.
i pakovanje u vakumske kese i stavljanje deklaracije i ide u prodaju. Nismo uspjeli da napravimo pravi holandski sir. Jednostavno podneblje je drugačije, drugačije mleko, a s druge strane naše znanje nije bilo to koje Holanđani imaju. Ali sve te greške koje smo mi činili su napravile ovako poseban sir. Ukus sira je vrlo jak, sir je aromatičan i bilo koji dodatak jednostavno kamuflira taj ukus ili se odvlači na neku drugu stranu. Ideja je specijalizovati se za samo jedan proizvod, tako da ljudi prepoznaju Belgrader kao jedno ime koje nosi sa sobom kvalitet, jak ukus i sve ono što mi želimo da ovaj sir predstavlja. Kada se pokreće jedan ovakav biznis, jasno je da se ne razmišlja samo o poslovanju narednih 2-3 godine, već kuju planovi za duži vremenski period. Zato već sada gospodin Stojilković zna da je njegov cilj da se proizvodnja ubrzo udvostruči na 100 kg sira dnevno, a nakon toga dostigne i maksimum od 300 kg, čime će se imati dovoljne količine ne samo za domaće tržište, već će se stvoriti i uslovi da Belgrader, sir jakog karaktera, pronađe svoje mesto i van granica naše zemlje.